Grad kome se dugovalo ili se duguje dalje 30 miliona evra je poslovao pozitivno, ostavio na računu u oktobru prošle godine 3 miliona evra, koji nikom ništa ne duguje i kome ništa nije stiglo na poklon i nije dato. Sa dobrim upravljanjem, sa poštovanjem zakona i procedura. Eto, tako mi verujemo da treba da funkcioniše cela Srbija. Imamo dostignuća za sve ono što piše u programu, svako može da proveri ovdje u Šapcu, i vladavinu prava, i dobro upravljanje, i efikasnu administraciju, i prečišćavanje, i smeće, i na kraju krajeva zaštitu životne sredine. Svako može da proveri šta znači kultura, šta znači dobro obrazovanje. Sve može da se proveri. Ako to moglo da se uradi u Šapcu pod najvećim pritiskom, može da se uradi bilo gde u Srbiji. To je samo pitanje odluke, pitanje dobrog i posvećenog rada i zato pozivamo sve u akciju.